moramo da kažemo da su onako retke prilike kada u našu zemlju stižu umetnici koje u oblastima u kojima rade nazivaju kraljevima ili kraljicama. Kraljica flamenka, španske nacionalne igre, došla je u Beograd da plesom reči obeleži svetski dan tog izuzetnog plesa. Gošća jutra je Mercedes Ruiz. Dobro jutro i dobrodošli. Buenos días. Vi ste počeli da igrate flamenko sa 7 godina, je li tako? 7 años. Empecé realmente con 4. Zaista sam počela da plešem sa 4 godine. Kako? Zašto? Como i por qué? Odakle ste? Gde ste rođeni? De onde naciste? Nací en Jerez de la Frontera, Andalucía. Rodila sam se u Andaluziji. No vengo de una familia flamenca. Ne, dolazim, ne potičem iz porodice koja igra flamenco. Pienso que con el arte se nace. Ali sa tim se rađa, verujem da sam se sa tim talentom rodila. Da igual, donde nazca, pero se nace. Svejedno je gde ste rođeni, zapravo sa talentom se rađate. Počela sam sa 4 godine da plešem. Majke me vodila u jednu školu flamenka i do sada. I kada ste postali, kada su vas prvi put nazvali kraljica te igre? To je velika titula koju neko može da ponese u svojoj profesiji. No, hombre, reina, no me gusta mucho que me dice. Dobro, ta skromnost, to je u redu. Ali, dakle, kada ste dobili prvo neko priznanje? Koliko ste imali godina kada ste dobili prvo priznanje i kada ste od strane kolega bili priznati? Profesional ja, porque a los 7 ja empecé a trabajar ja de manera profesional. Sa 7 godina počela sam da igram profesionalno. A prvu nagradu sa prvih 15 godina su me zapravo na prvi put nagradili. Profesionalno su me nagradili. I sa 20 godina sam zapravo dobila prvu značajniju nagradu. To je bio jedan nacionalni konkurs u Kordovi. I to je bila prva nagrada. E, kada vas neko pita ko ne zna ništa o flamenku, a zna samo da je španski ples, šta biste to rekli? Kakva je to igra? Nekako mi je doživljavamo kao špansku filozofiju, kao igru zavođenja, ljubavi. Kako je vi opisujete? To je jedan ples koji te čini da se dobro osjećaš, to moraš da osjetiš i da uživaš. Flamenko je zapravo osjećanja i to može ili da te dotakne ili da te ne dotakne. Možeš da razumeš ili da ne razumeš. Prosto su u pitanju samo osjećanja. Je moguće, s obzirom da imate, sigurna sam nekada i svake večeri predstave, da je to igra koju možete bukvalno da igrate mesecima, da ne pravite pauzu. Jer moguće imati svakoga dana tu neku istu emociju. Ili upravo i menjate ples, i menjate show s obzirom na vaše dnevno stanje. Kako to funkcioniše? La danza también tiene técnica, no? Ples je također jedna tehnika. Tiene que estar servicio del arte. I tehnika zapravo služi umetnostima. Entonces los días que no estás plenamente o emocionalmente no estás bien, pues se recurre mucho a la técnica. Kada nekada se ne osjećaš dobro, tehnika ti pomaže. Sve je povezano. I to je posao također. Postoje dane kada se osjećaš bolje i dane kada se osjećaš lošije. I to prosto izađe iz tebe. Dakle, flamenko je igra, igra se uz gitaru. Imamo tu i pevanje. Sad, šta je tu, kada kažemo flamenko, šta je tu primarno? Je li primarno u toj igri ritam ili je u toj igri, ili je u flamenku primaran tekst? Na što se više tu obraća pažnje? Šta je vama kao izvođačima važnije? Hombre, primero el compás, no? El ritmo. Prvo na prvo mesto stoji ritam. Tanto un músico como un cantador o un bailador tienen que tener ritmo. I kao što mora da ima i muzičar koji peva i jedna igračica mora da ima i dobar ritam. Ja, bueno, cada uno tiene su personalidad, su forma de hacer el flamenco. Zapravo je osobine jedne ličnosti. Ili imate strast ili ne imate strast. I el ritmo, por supuesto. I morate da volite flamenco. Postoje neki stilovi, ovo sve vreme mi sad gledamo i neke videosnimke koje su nam doneli. Postoje sada neki različiti stilovi, iz koliko segmenata može da se sastoji jedno veče flamenka? Ima mnogo načina kako se može igrati flamenko. Ovaj video sam izvela
un palo también un poco trágico, ¿no? Pero malo, ima tragičnih elemenata. Con mucha belleza. Y se mnogo lepote. Y la personalidad está también en el bailador, ¿no? Que hay bailadores con más dulzura, bailadores más sensibles. Y postoje igrači koji igraju senzualnije, koji igraju kao na jedan slađi način. Postoje oni koji igraju jako i sa velikom snagom, oni koji igraju strastveno. Postoje različiti stilovi kada je u pitanju flamenco. También digo que depende de la personalidad de cada uno. Sve zavisi od osobe koje igraju. Koliko ima ličnosti, toliko ima i stilova flamenka. Koliko je važno to što imate obučeno, s obzirom da često, barem mi koji smo gledali flamenko, sad ja ne znam, s obzirom da kažu u Španiji da postoji ti turistička mesta, a i postoje ona prava mesta gde retko ko može i da uđe i da dođe, gde se igra taj pravi flamenko, je tu verujem da mi turisti ne možemo baš da kročimo, ali ono što smo imali neki od nas prilike da vide, to je to veče gde se smenjaju stilovi, gde se smenjaju garderoba, gde se smenjaju postavka na samoj bini i postavka što se tiče muzičara i što se tiče igrača i što se tiče pevača. Hombre, hay sitio turístico, no como Tablao. Postoje, naravno, turistička mesta i u Andaluziji, u Madridu su te turistička mesta zaista dobra. Depende al Tablao que vayas, puedes ver buen flamenco o flamenco más de turista, ali sve zavisi naravno od mesta gde odete, ali se može naći na tim turističkim mestima. Gde se igra pravi flamenko? S obzirom da kada dobijemo one turističke brošure, onda znamo da se... Los Tablao, por ejemplo, Los Tablao flamenko. Pravi flamenko? Sí, donde se ve, sí. Mira, en Barcelona, en el Tablao el Cordobés. U jednoj gestionici, Tablares. U Madridu, na mnogo mesta. Las Carbonera, hay muchos sitios de flamenko. To su zapravo poznata mesta. U Sevilla također. I... Hay más sitios, pero ima puno zaista mesta. Čak ne mogu da se setim svih. I gde zaista igraju profesionalci. I postoje mesta gde se igraju ljudi samo za turiste. Ali su uglavnom dolaze pravi flamenko igrači koji zaista odlično igraju. I naravno postoje i lošije mesta. Dobro, da. Kako biste vi objasnili? Dakle, flamenko predstava, ajde da je tako nazovemo, predstava kada je reč o igri pred publikom koja je interaktivna. I da li zahtevate od publike da učestvuju u tome? S obzirom da se barem čini da svaki put igrači, pevači i instrumentalisti i traže neku podršku u ritmu, u atmosferi od ljudi koji su došli tu da gledaju. Dakle, da li je to interaktivna predstava ili su ljudi došli da gledaju vas i da im vi prenesete tu emociju i da oni uživaju? Zavisi mnogo od zemlje u kojoj se nastupa. To je zapravo jedan spektakl, jedna predstava. I nije nikada isto. I zavisi puno od publike. Šta vama više prija? Je li vam više prija da publika učestvuje? Meni se dopada publika koja poštuju to što ja radim, naravno, koji cene ono što vide i ono što slušaju. I koji nije mi toliko važno koliko zapravo dobijem aplauza, ali mi je zaista vidi... To vas pitam, zato što bi trebalo svi koji će večeras da dođu da vas gledaju da znaju pravila prosto ponašanja. Dakle, kada se aplaudira, da li se samo posmatra, da li se aplaudira tokom igre ili samo na kraju, ili nema pravila, ili se sve radi kao što vi radite iz srca, tako i publika treba da radi. No, eso je. Tienen que reaccionar en ese momento, si le llega, ako im se dopadna, mogu da aplaudiraju, ako im se ne dopadna. Kako će izgledati, kad u stvari i gde, ajde da samo kažemo kako će izgledati, to nam je jasno. Esta noche el sitio... Večeras nastupamo u kulturnoj ustanovi Palilula. U 8 sati. Večeras u 8. Dile tu Miriam. Večeras u kulturnoj ustanovi Palilula. U 20 časova nastupa Mercedes Ruiz. Hvala vam puno na gostovanju i hvala što ste došli. Uživajte u Beogradu. Nadam se da će vam biti prijatno. 9 sati.